12 časova i 30 minuta, ovdje sam na graničnom prelazu Gradina. Informacija za naše ljude koji danas, sutra žele da pređu granicu i upute se možda ka Bugarskoj, Grčkoj, Turskoj, da baš danas, mada se, kako kaže gospodin Žarkov, situacija menja i sata u sat, ali ovih godina smo dolazili negdje u ovo vreme i nikada nije bilo ovako malo putnika kao sada. Hajde da se nadamo da će tako biti i dalje, ali da, eto, to je raport odavde sa Gradine. Sad ćemo malo snimiti putnike, a imamo i razgovor sa šefom putničkog saobraćaja na graničnom prelazu.